obale Dunava, South Central Cottage 43. Prati našu priču, služi šta ti kažem. Neću neistinu, hoću da ti važim. Nego ću ti reći, da razum ti je preči. Bolje spreči nego reći, nekad su od metka snažnije i reći. Snimi ovo, eto informacije, nauči nešto i od nove generacije. Ma ne pametujem ja, ovo je čista istina koja je uvek potrebna da se skapira suština. U sobi puno dima, mikrofon i rima. Kaže se sve što se misli i vidi. E baš mi boli kurac da će nekom da se svidi. Ja ovo radim, zato što to volim, pa izvoli. Slobodno mi kaži, da li još uvek želiš da živiš u laži? Pa pogledaj se, postao si smešan sam sebi. Zaboravio suštinu, brate, zato zajebi. Zato zajebi. Šta bi, MC nisi čuo mi ni ime, ali zato si čuo kako dobro bacam rime. Šta bi, MC... Mi smo počeli kao THC, tako smo se prvo nazvali, je to bilo jedino što smo znali u to vreme kad smo bili klinci, to kao vutra, kao duvanje, kao samo nam je to bio život u to vreme i brate onda kao kako ćemo da se zovemo, šta je najoriginalnije, kao tad smo otkrili šta je THC i kao THC. A posle kad je to vremenom došlo, to naše druženje i uopšte to naše shvatanje života i to kako se mi ono, kako ti kažem brate, mi se znamo, pa ne samo Stefan i ja, nego svi koji smo se cimali oko ovoga sve ove godine, znamo se bukvalno, pa evo sad je bilo koliko, 20 godina i jače. Tako da smo mi odrasli, išli isto odeljenje, sve ono, naš, ono, od klinačkih dana do današnjih, tako da je to posle dobilo to THC-la familija i nekako u posljednje vreme, kako vreme odmiče, nekako nam je više bitno to ime, taj deo imena familija, zato što tako živimo i sve više smo vezani, svi između sebe, više... Prosto je to stvarno postalo onako bratski. Sad ja sam više THC, pošto sam... Da, on je više THC, ali smo svi zajedno familija. Mislim, to je to. Uglavnom, mi to kapiramo kao tu našu ekipu koja je godinama na okupu i koja bukvalno deli sva ono sranje, lepotu i bukvalno baš ono se držimo i ne razdvojimo. Nosi samo Air Max i kapa trenerke i oko vrata meni vise zlatne lačuge. Ja vozim samo Porsche, Mercedes i BMW i furam samo ribe, žešće bučene. Na stolu stoji viski 12 godina star. Ja mrzim pedere i nikad neću dati čvar. U teretani samo od jutra, to je normalna stvar. Kad puste Veru Matović ja pravim dar. Mare bate gotivno je kada si kopačino al. I kad od oružja imaš ceo arsenal i ne daju mi u toku donesem na bal. Ma plači pičko jedna, sad će čuješ rafal. To je splet čudnih okolnosti, naravno, pošto ja se upoznao sa ovom dvojicom, Moskva i Mikijem, tamo negde, kad je to bilo? Tu negde 2000, malo ranije.
Da, ranije smo se upoznali. Pošto sam ja sad, moj drugar, u stvari naš zajednički drugar, a Mikriv kum, sada, Krofna, je bio sa mnom u srednjoj školi i onda smo mi, preko njega sam ja upoznao ovu dvojicu. I onda smo se kao tu nešto našli i, naravno, gotivimo rep. Krenuli smo nešto kao da repujemo, nismo znali uopšte kako da nazovemo, mislim nismo ni razmišljali, iskreno ti kažem. I onda je Moskva ispričao kako je bio, u Crnoj Gori je bio negde u vojsci. I sad kako je čekao neko mu nešto donese i ostao s nekim Crnogorcem da bleji za šankom i mu je rekao kako Moskva je volao da bio, pričao 300 na sat i njegovo, kako se to kaže, train of thought, kako razmišljaju, totalno istripovano, znaš, kogod je ovako, nije navikao na tako neke likove koji su tako nekako, kako kažem, apstraktni, zbuni čovjek uglavnom kad krene da priča, znaš, totalno ima, i Crnogorac ga je gledao i rekao mu je, ajde, prti BG, što znači pali, kao, znaš, uprti stazu, znaš, kao, prti BG. I njemu je to zvučilo dobro, u stvari dobro zvuči kao, znaš, kad se tako kaže, jer to je kao pali BG, kao, znaš, I nama je zvučalo dobro, znaš, reprijski, mislim, nismo mnogo razmišljali o tome, iskreno ti kažem, znaš, nije sad nešto da je sad to kao, znaš, imaš ljude kad kažu, to je izvedeno iz koordinatnog korena od ovoga i to znači ja, znaš. Ovo je totalno bilo ime koji nekako, ne znam, to nam je ostalo tako, znači. Zakasniti posljednja si posljedna, inspektori iz nekoza me trebaju, oči boje kuge. Sad mi trebaju. U celu priču sam ušao oko 98. gledajući grafite po bloku koji su radili prvi crtači u Srbiji. To je nekako krenulo spontano zato što sam ceo život nešto crtao kao dete i posle mi je spontano jednostavno. Grafiti su bili neka po meni logična stvar koja je nastala posle toga. Znači ja sam gledao na starije crtače kao vanzemaljce, bukvalno, znači nisam uopšte razmišljao da ću jednog dana da crtam sa svima njima, niti da ću jednog dana da budem u njihovom nivou. Ja sam jednostavno crtao otprilike ono što sam video, znači šta je meni inspirisalo, to sam i crtao. To su uglavnom bili, znači, grafiti starih crtača, znači 97. 8. uglavnom je to inspirisalo. Nikad nešto nisam razmišljao u kom tom pravcu treba da ide ili ja želim da ide, jednostavno sam samo izašao napolje i crtao i radio ono što mi se sviđa. Nisam preterano ulagao razmišljanje o tome, niti zašto radim, ni u kom smeru će to da ide, niti koliko će da traje. Krenulo je kao trenutna zabava, ali eto, otišlo je dalje. 2005. godine kao klinici, ja i Ortak smo bili tu po kraju i vidjeli smo na grafite koje je radio Derox i Juice i Master tu kao stari crtači i učinili im se kao fantastična priča celo to i onda smo počeli mi malo sa bojama državljamo po kraju i tako je manje više sve počelo. Ja sam najviše gledao da budu slova u početku što je jednostavnije, da naučim najjednostavnije forme slova, recimo da budu grafiti čista srebra, znači srebro, crna i to smo forsirali u početku najviše. Ja kad sam počeo 98. imali smo svega nekoliko boja, imali smo i to su sve bile, mislim, autolakovi, nismo imali kao sada markirane boje, nego to su sve bili, znači, autolakovi koji su imali 3-4 dobre nijanse, sve ostalo smo izbegavali jer nisu te boje pokrivale dovoljno dobre zidove i onda smo se skoncentrisali na srebrnu i crnu zato što su najbolje funkcionisale na zidu, a i prosto
svi grafiti u bloku tih godina su bili srebrno-crni. A i najisplativiji su bili, pošto tad niko nije imao ni love i sve se svodilo na te neke srebrno-crne grafite. Znači, prosto meni je tada više bilo interesantno gde je crtan te vozove, nego gde će posle i taj voz da ide, to me uopšte nije zanimalo, uopšte nisam radio zbog toga da bi kao radio grafit na vozu, kao ja imam grafit na vozu, nego mi je prosto više bilo, sviđa mi se tu da crtam grafite i to je to. Sad zašto je drugima interesantno, to je neka druga priča, svako ima svoje. Ta priča manje više oko grafita je počela u Njujorku i prvi grafiti su rađeni na vozovima i to se prenulo i na druge kontinente i u Evropu ovdje. Ovdje u Beogradu kapiram da je slučajno da prvo počneš na zidu da bi naučio uopšte crtaš grafiti jer je lakše, a ne mogu ti objasnim osjećaj kada posle neprospavane noći gde tipa odeš kasno uveče u mraku, kad je hladno ili kad je toplo i ideš na tu akciju i posle akcije sutra ujutru kad sedneš sa ortakom ili sam na stanicu sa svojim fotoaparatom otvoriš flajku pive ili neki sok, sve jedno, zapališ buksnu i gledaš kako proleće tvoj grafit u pokretu, vidiš svoj rad koji u pokretu ne stoji kao na zidu na jednom mestu statično. Znači to je neki osjećaj koji je neopisiv. Ej, ako se snima, nemoj da sam vulgaran, ja... Dodir je bolestan. Dodir je bolestan. Reprezent Fontana od jutra do mraka, sredina odvaja muškarca od dečaka. Takvo ti je sranje, padaj sve od sebe, na mišiće batice ili ko te jebe. Ovdje je u suštini krenula ta neka priča, nije krenula priča sad ćemo mi kao radimo rap, postajemo poznati na šta, bukvalno je krenulo spontano, nismo iskreno ni očekivali ni da ćemo spot da snimamo ikada, ne da će kao neko da nas sluša, da ćemo da imamo nastupe i sve to i baš se spontano sve to desilo. Čak internet nisam ni koristio, bukvalno dok nismo krenuli taj rap, mislim ja lično. Leševi me pucaju, uživam u radu. Uživam u radu, leševi me pucaju, uživam u radu. Uživam u radu. Brate, ja mogu samo kažem, u to vreme mi nismo ni razmišljali u tom pravcu, mi smo bukvalno kako smo se skupili u studiju, krenuli, snimali, godinu, dve tu prošlo, snimalo se, tu smo izbacili bukvalno, ne znam, 100 pesama, lupo, 50-100 naših pesama od nas sedmorice, osmorice koje se bio tad u ekipu. I, brate, to je tek onda, znači, krenulo taj, da kažeš, internet, to kačenje u internetu, to negde tamo 2007. Nije krenulo pre toga. Lepo ga sabi da se napuni rizla, naduvana banda, ja sam deo tog tima. Nego koliko je sati moram da žurim, u betonu me žuti čeka na uspri. Jer sam opušten i kad sam u frci, samo polako nema potrebe da jurim. Sigtač je tvrd rap zvuk, ali je raznoličan, različit. Svaki član radi nešto drugačije i... A i slušamo to što on sluša, da, radi... Očeo da sluša jedno ovo i drugo, mi ja ovo, razumeš, i onda nemam pojma, tako... Uživam u radu, leševi me pucaju, uživam u radu. Uživam u radu.
Imaš u sebi, samo postaviš više ciljeva. Ne znam, u početku prvi ciljevi su bili nacrtaš dobar grafit, koji će ti se dopasti, koji će gledati na nešto. Vremenom se dešavalo da imaš neke želje, da crtaš s nekim određenim ljudima koje poštuješ. Poštuješ, to je njihov rad. Vremenom kako napreduš kroz celu tu priču, što bi rekao, apetiti se povećavaju. Tako da, zavisi, imao sam posle neko vremena sam želeo da urim voz u radio, želeo sam da urim tramvaj u radio. Tako da, zavisi, da danas imam neke želje, neke ciljeve koje bi volio da ostvarim. Neki sam ostvario, nemam više taj pritisak da nešto moram da uradim. Sve bukvalno za mene sam postalo igranje što se tiče grafita, neko način života koji nije pod nekom presijom. Prosto uživam u tome što radim sad. Više je bilo grafita sa porukama, nekim bitnim, sad sve manje i manje, ali gledamo da održimo i te neki trip, da ostavimo nešto što bi se prolaznik zapitao ili kad radimo neku produkciju da ima smisla. Ljudi koji crtaju slova, većina njih imaju taj trip da ostave bukvalno svoj potpis iza sebe, da budu viđeni u tom smislu. Pa u suštini neki grafiti imaju mi značenje. Uglavnom neki meni značaj, mogu da ubacim neku internu stvar koja je među nama, koju će par ljudi da razume, ali uglavnom ne crtam grafiti da nose neku veću poruku, jer više crtam za sebe, da meni to bude lepo i u suštini nema neku preterano duboku poruku, ali naravno meni je zanimljivo zato što neki ljudi u mojim grafitima vide neke stvari koje ja ne vidim i kapiraju na neke svoje načine. Sad, ta značenja, ja sam to prenao na neka platna koje sad radim poslednje godinu dana, zato što smatram da kroz grafite to nisam mogao da radim, zato što bi bilo dosadno i nezanimljivo. Nijem radim neke devojčice koje nose fantomke i to je neko moje viđenje, pošto kao bavim grafičkim dizajnom, da pokušam da spojim nešto estetski, većini ljudi što je estetski kao žensko telo ili visoku modu ili tako nešto, kroz uličnu, znači stavljanjem tih fantomki i stavljanjem da njihova lepota je u stvari skrivena, recimo. To je neka od tih priči koje bi mogu sad ti kažem. Pa, znaš šta, pazi, kad si do Moskve, znaš kako, obično ljudi kažu pokojniku sve najbolje, ali on je bio stvarno vanzemaljac, vanzemljanac, on je bio totalni, neverovatan čovjek, znaš, ja nikad nisam upoznao nikoga ko je kao, znaš, on je mnogo pametan, bio je mnogo inteligentan i tad, ja sećam to kad se desilo, meni je bio rođendan 2 dana pre toga, dan pre toga, i on je trebao da dođe do mene, bila je cela ekipa kod mene i on je trebao da dođe i zove me kao, brate, izvini, i ja, znaš kako, idem kod neke kurave večeras, znaš kako će da bude, znaš šta ću da joj radim, znaš, ja kao ništa, aj čujemo se, znaš, međutim, ja nisam još ni sutradan mamurluk lepo, savladao i sedimo ja i si kao, aj šta ćemo kao, ja i si jedan rastaman ortak, sedimo i kao, aj šta ćemo, aj da probimo mamurluk, ajmo po rakiju, to je bilo 11-12 uvijek, znaš, i kao, ajde cepimo rakica, druga, ajde pivo, buksna, i sad taman me uvatio taj baz, znaš, taman sam se, znaš, malo probio i već sam, urađeno što kažu, i zvoni mi telefon i on njegov kjera, ja kao, znaš, kao, javljam si kao, Vorda, my man, pošto, znaš, Davor se zove, kao, Vorda, my man, znaš, ja krećem da lupam, i njegov kjera, kao, evo, samo ti kažem, kao, da tvoj drugar, kao, preminuo, kao, i znaš, prvo, znaš, nisam bio u šoku, ništa, nego, znaš, kao, mislim da se neko zajeba, pošto i on ima razne fore, znaš, imao je, baš imao ludačke fore, to zove, ti ispriča neku priču i posle, i kao, znaš, u jednom momentu sam morao zovem ponovo, znaš, Kako
Morao sam ponovo da zovem, brate, kako se zove, da vidim da li stvarno to, znaš, bilo. I onda u jednom trenutku samo ono, hladan tuš, znaš, samo jedan put, baš neki odvratan osjećaj. I sećam se da nisam plakao, znaš, to je čudno, znaš. Znaš, totalno sam bio u vakumu nekom, znaš, u jednom trenutku, sve se promeni, zvuk, osjećaj, nekako, totalno uđeš neki drugi mod. Sjećam se, tek kad sam došao na gajbu kod njega, on je još bio tu u kući. Onda smo došli u stan i da je milicija otvorila, policija. I to znam da me tek tad puklo, jebate, ono. Onda sam išao dole i sreo sam neku ekipu i tu sam, ono. I nije mi bilo dobro dugo, znaš. Baš dugo nisam mogao ništa da, ono, baš sam bio onako kao... Baš kao pretučen, znaš, nekako, baš sam bio, teško mi je, ono, baš mi je bilo loše, znaš. I onda kao, taj prvi bol kad prođe, onog trenutku si, brate, ono ti stvarno nedostaje, si navikao na čoveka, znaš, navikao si da tu... Znaš, kao dođem i uđem u svoj, puštim neki malo veći orman, otvorim orman i kao stoji njegov duk, dres neki koji ostavlja tu, njegov neki peškir i kao kad uđeš, to je isto trip jebate, znaš, otvoriš i kao osjeti miris njegov, znaš, ono, od tih stvari. Mnogo zajebano čovječe, znaš, i onda, posle smo radili taj tačno prepodne, ja i Mikri smo dugo, bukvalno nismo ni pričali o repu, razumiješ, znači, ono, znaš, samo stalo je sve ono, i ono, ideš dan za danom samo da vidiš kako će da prođe i onda smo u jednom trenutku, da, bili smo dole na SKC-u i tu smo krenuli, tu smo snimali neke pesme sa Bad Copyjem i tu smo probili u stvari najviše. Jer znaš, oni su tu bleli, tu je stajao ono, u tom studiju smo sedeli, nije bio net, nije bio televizor, nije bilo ništa, bio je samo komp koji ima na sebi ono, program za ono, acid je bio taj četvorka, samplovi i to je to, nemaš ništa drugo, razumiješ, imaš ono, svoje pesme. I onda smo tu krenuli, bukvalno nismo ništa pisali, to se snimalo nenormalno. I onda smo kao u jednom momentu kao da radimo da uradimo to tačno prepodne i znaš kako, neverovatno, znaš ja, samo kad sam krenuo da radim, odjedanput je to tako krenulo, znači da izlazi iz nas ono. I onda taj tačno prepodne u stvari bila prekretnica, znaš tu smo, taj album smo ono baš uradili brzo i snimali smo ga na par mesta, znači odbrajimo na gajbi kod ovog jednog ortaka, i kao Žurka je tu i kao ima studio tu i sad kao mi sa Žurki direktno sednemo ono i iscepamo, razumeš, dve pesme, razumeš, ono, i kao pokupimo odatle te dve pesme, ono, kod drugog taka tamo snimamo, dođemo u studio, pošto nisam bio ovde, i kao, znaš kako smo nekako, baš ono trip, i išlo onako lako i dobro, i taj smo radili tačno prepodne, onda sam ja bio u nekom periodu, radio sam, ono, aktivirao sam se malo sam se kao sredio, u životu, i jebi ga, znaš, moraš malo da pogledaš, znaš, neke stvari, činjenice su tu, naš organizam ti daje ono do znanja, umrećeš čovječe, znaš, ono. A neću da umrem, razumeš, ono, hoću da živim, hoću da radim. I onda sam se malo ozbiljio i onda jedanput smo se pripremili za malo sam ja sazreo, što kažu, ajde da kažem, što se tiče ono kao produkcije. I onda smo uradili bez šećera. I imamo još neke stvari, ali to ćemo polako da doziramo, tako da ono, ne znam, jednostavno, znaš, nisam mislio da prestanem da repujem, ali nisam znao šta ću. Međutim, dosta nedostaje, znači ono, ali osjetimo nekako, uvijek pomislim šta bi on tu još uradio, znaš, uvijek pomislim to je.